Organizator današnje humanitarne akcije je Aleksandar Avramović. Reci mi kako će tačno izgledati ova akcija? Pa mi smo to nešto zamislili da prolaznici koji budu hteli da se fotografišu, mi smo već podelili na društvenim mrežama objavu da je humanitarna fotografija za Đoleta i da daju svoj prilog na taj način da probamo da pomognemo našim sugrađanima. Ili oni koji nisu mogućnosti da dođu, neka pošalju SMS 60 na 2407. Da li si do sada učestvovao u ovim humanitarnim akcijama i prethodnim kada je u pitanju naš sugrađanin Đole? Pa ovo je prvi put sada nešto pokrenim i to je bukvalno došla ideja dan pred ovu akciju, tako da smo i vreme znači poslužilo, pratili smo i prognozu, tako da ovo je idealno vreme da to sprovedemo. Imaš li informaciju koliko je prikupljeno sredstava, a koliko još je potrebno za lečenje? Prikupljeno je, mislim, oko 2 ili 3 miliona dinara, potrebno je 12 miliona, ali tu smo mi da pomognemo na kako ko može, kako se snađe, mi ćemo se potruditi da prikupimo što više novca. U kratkom vremenskom periodu je dosta novca prikupljeno, što mi je drago.